Crveni krz Svrdjeg i Zavod za transfuziju krvi Niš danas su u saradnji sa Min Divom organizovali akciju dobrovoljnog davanja krvi. Svrdješki metalci su iskazali humanost i 64 radnika dalo je svoju krva, a Min Div, koji se već 40 godina unazad odaziva akcijama dobrovoljnog davanja krvi i ovom prilikom je pokazao da je društveno odgovorno preduzeće. Prema rečima doktora Dragana Virjevića iz Zavoda za transfuziju krvi Niš, nestašice trenutno nema, uprko slabijem odazivu davalaca krvi zbog vremenskih prilika i kolektivnih godišnjih odmora, ali ovakve akcije su od ogromnog značaja, posebno zbog prikupljanja jedinica krvi redkih krvnih grupa, čije se zalihe nalaze uvek na donjim granicama. Inače, od početka godine na području Svrdiške opštine organizovano je pet akcija dobrovoljnog davanja krvi i prikupljeno je 297 jedinica ove dragocene tečnosti. Hrv je ponudilo čak 405 građana ove sredine, kaže Dragan Vranić, organizator ovih akcija. Naredna akcija planirana je za 20. avgust u Domu zdravlja u Svrljivu.